Zdravo. Ćao. Ja sam Uglješa. Tanja, drago mi je. Ćemo da počnemo. Može, izvoli. Koliko imaš godine? 17. Ti, vi? Može na ti. Može. Meni je lakše zato što sam naučila kako se zove mnogo da komuniciram sa nekom mlađom generacijom, pa mi je sve na ti, tako da možeš opušteno. Imam 43 godine. Dobro. A koliko se osjećaš da imaš godina? To zavisi od dana i od sagovornika. Naprimjer, jutro sam se osetila kao da imam duplo više godina, nešto mi je sve bilo teško, a najteži su mi bili pokreti i da dođem ovde uopšte. Ali sada kada sam sa tobom, nekako sam se, moje godine su spale, tako da mislim da sad imam negde 30-ak. Pa meni je, na primjer, jutros isto bilo kao u krevetu sam i sad treba da ustanem iz kreveta, 2 sata je trajalo, a inače, generalno ljudi često kad pričamo kao pitaju me koja si godina, kao na faksu, tako da osjećam se kao nekih 22. Ali tu je, jel? Tu smo, generacijski smo sada tu dok razgovaramo. Da, ima smisla zapravo. Spomenuo si sada faks, šta radiš ti uopšte u životu, šta te okupira? Ja sam još u srednjoj školi, idem u ekonomsku školu u Bečeju, a inače sam iz Nadalja, to je malo mesto na oko 30 km od Novog Sada. Generalno bavim se aktivizmom, volonterizmom, član sam Bečejskog udruženja mladih, novinarstvo je tu, omladinska politika, tako da sve to me onako okupira, plus neke životne stvari, zdravlje, porodica, prijatelji, mislim, na neki način je to isto okupacija, po znacima navoda. To sad, rekao si, baviš se aktivizmom i nekako baš si uključen kao mlada osoba u to neko kreiranje života uopšte. Meni je drago što si to spomenuo, zato što ja sam glavni odgovorni urednik u Šabačkom nedeljniku Glas Podrinja, ali mnogo draža mi je uloga koordinatora rada omladinske redakcije, gde nekako radim na tome da podstičem mlade ljude da kažu ono što misle i da se ne sputavaju u tome. I neki zajednički cilj i mene i te omladinske redakcije je da damo priliku svakom od mladih ljudi koji su zainteresovani da iznesu svoj stav i da nekako dobiju poverenje da se i njihov glas važi i da mogu neke stvari da promene u nekoj sredini. To je cool, pošto i mi u Bečeju isto imamo omladinsku redakciju u okviru portala Moj Bečej, koji je osnovao BUM, tako da isto imamo omladinsku redakciju i radimo, okupljaju nas i pišemo, tako da to je isto neka sličnost i super je to generalno za mlade, zato što dobijemo neku slobodu da stvaramo medijski sadržaj za naše vršnjake, tako da to je za mene dosta cool i volim to da radim često. Hoćemo da okrenemo? Može, idemo na drugi nivo, jel? Da. Šta misliš kako biti moju godinu? Mislim da ste generalno dosta okupirani oko poslovnih obaveza, oko para, financija, da baš nema tu dosta prostora za neko, ajde da kažem, uživanje i slobodno vreme. To je neko moje viđenje. Pa donekle si u pravu. Mislim da većina pripadnika moje generacije se tako nekako ponaša. A ono što ja mislim o vašoj generaciji je da vam je nekako ovo doba u kome jeste prelepo, ali isto tako teško i da ima veliki broj stvari kojima ste dorasli, koje možete da uradite, a neki drugi koji odlučuju nekako neće da vas saslušaju i shvate. Tako da mislim da je lepota biti u tim nekim 20. godinama i ranije, baš u tome, u snazi da se borite za ono za šta vam je stalo. Nekako nemate te kočnice i život vas nije naučio sad da li život ili odrasli da neke stvari ne mogu. Znači, mislim da je vaša generacija nekako snažna, nekako je mnogo upornija od moje generacije i teže vas je staviti u neke kalupe, što mi je posebno drago. To sam htio da pitam, kako je tebi bilo u našim godinama? Mislim, ja sam u fazonu da smo zapravo svi nekako kroz slično prolazili, pogotovo što se tiče donosioca odluka i generalno našeg života, stanja. Jesmo u neku ruku, ali
ja sam u 19 godina imala 90. godina i to je bilo totalno drugačije vreme. Tek tada, bar iz mog ugla, se mladi nisu ništa pitali. Tek tada je nekako bilo teško doći do tih nekih donosilaca odluka i reč aktivizam, pa ne znam koliko je bila često upotrebljavana, pogotovo za neke pripadnike mlađe generacije. Tako da u neku ruku mislim da vi imate mnogo veće mogućnosti danas da se izborite za stvari koje su vam važne nego mi. Mi smo bili deca koja se, čuti, niko te ne pita. I radiš onako kako ti kažem i to je to. Nekako, bilo je teže se boriti za neke stvari. Ćemo na sljedeće pitanje? Može. Koje ćemo? Koje veštine hoćeš da razviješ kod sebe? Ja, u poslednje vreme, pogotovo što, eto, ja sam ta neka, kako se zove, pripadnik te neke starije generacije i još radim u mediju koji je štampan i koji, mislim, štampa polako odumire i sada treba mi prilagođavanje na neke nove formate, na baš tehnika, na neku novu tehniku na koju ja nisam naučila i tu se vama divim kako ste, svaki novi uređaj koji se pojavi, vi ste tako intuitivni, mislim, ne morate da gledate gomilu tutoriala da znate šta se gde nalazi. Eto, to bih voljela više da naučim, na primjer, čak i kreiranje nekih video sadržaja ili da se usavršim u montiranju i tome mislim da bi mi bilo od velike pomoći u daljem poslu. Da, sad je TikTok u ekspanziji što se tiče medija, tako da kapiram da će svi kroz neko vreme preći i na to. Da, ja sam tu baš pripadnik svoje generacije. Otvorim profil i onda kao gledam nešto, a kako da to napravim, to je već druga priča, onako. To bih baš voljela da mogu da promenim. Što se tiče mojih generalno nekih veština, ja mislim da treba još da radim na komunikacionim veštinama i generalno što se tiče rada u timu, mislim da tu baš ima dosta prostora za neki napredak, boljitak, ali svakako tu su i sve ostale stvari. Kroz školu ću isto steći neke veštine, neformalno obrazovanje koje je tu sve prisutno, koje generalno ja više volim. Ne znam, da li je u tvoje vreme bilo tako neformalnih... Neformalno obrazovanje, pa i to je bilo isto misaona imenica. I ja sam odrasla u manjem mestu, ja sam iz sela kod Šapca u Vranjskoj, pogotovo tu smo bili ograničeni i, na primjer, sećam se, ovo je kao neka anegdota, ja sam htjela da učim engleski, u školi sam imala ruski, i, na primjer, moji roditelji trebali su da me voze 2 puta do grada da bih išla na časove van nastavnog sistema, ali to je tada bilo neizvodljivo. Tako da mislim da je vama sada mnogo stvari dostupnije i stvarno mi je drago zbog toga što možete, pored, ne znam, formalnog obrazovanja, da steknete gomilu drugih veština koje su vam od koristi. Da, meni je samo žao što se neformalno obrazovanje i dalje ne vrednuje na način na koji bi trebalo. Generalno, ja baš volim neformalno obrazovanje jer odmah imam i tu neku primjenu koja dosta znači. Sad verujem da ste vi radili neformalne edukacije sa omladinskom redakcijom. Da, to mi je, mislim, ja sam vrednosti lično za sebe neformalnog obrazovanja shvatila tek u nekim kasnim 30. godinama. Koliko to može da doprinese i nekom boljem radu i boljem, kako se zove, odnosu i na poslu i sa radom u omladinskoj redakciji. Cool. Idemo dalje. Dalje, treće. A možda da zaokružimo pa da vidimo šta smo shvatili iz ovog razgovora. Tako da prepuštam. Da smo rasli u različitim vremenima sa različitim mogućnostima, ali da su nam nekako danas, iako je veliki raspon između naših godina, ciljevi isti. To bih nekako... Da, zapravo se slažem u potpunosti. Mislim da ta kao spona, odnosno most među generacijama zapravo ne treba da pravi nikakve tabue, nikakve razlike ili kao predrasude. Zapravo iz razgovora ja bar sam stekao utisak da smo dosta slični. Tako da, isto. To je to. Hvala ti na razgovoru. Također, bilo mi je zadovoljstvo. I nadam se da ćemo imati prostora za neku saradnju. Ja se nadam također. Mislim da je ovo tek početak naše saradnje. Slažem se.